I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu odradit ćemo reakciju na najnoviji video Mihajla Madića, legende YouTube-a i Huge Stuffa koji je bio njegov gost u ovom videu. Dakle, za one koji ne znaju, evo predstavit ću vam obojicu. Huge Stuff je čovjek, jedan pravi gurman koji ide i obilazi restorane, isprobava hranu i naravno reklamira te restorane. Što se tiče Mihajla Madića, on je jedna legenda YouTube-a, ja njega mnogo gotivim, on je jedan jako pošten dečko, mnogi su mu pomagali YouTuberi, naročito Baka Prase, Goldenito i Simi, ovi naši YouTuberi, neki su ga čak i koristili, što nikako nije dobro, nikako nije lepo od njih, ali uglavnom Mihajlo Madić je jedna neiskvarena duša, jedan pošten dečko, ali je i magnet za hejtere. Tako da mi ćemo danas odraditi reakciju na njegov najnoviji video kada njih dvojica idu u jedan restoran na klopu. Evo, oni su stigli u restoran. Evo ga Miki, ovaj dečko u crnoj jakni i Huge Stuff, ovaj koji nam je trenutno sad okrenuo leđa. Naravno, to kažem za oni koji ne znaju, uglavnom njih svi znaju ove likove. A pazite Mikija je hteo da jede sa jaknom, nije skinuo jaknu. Miki je bratira. Da, to je isto problem kod Mikija, mislim da često ima tremu kada snima. Evo vidite, on nama sada pokazuje logo, znači nema potrebe da se ovako nešto radi, jednostavno treba samo da kažete kako se kafana zove i gde se nalazi. Inače Miki je iz Pirota. Da kontaktira, ko želi da jede ovu vrhunsku i lepu hranu, svaka preporuka za sve vas. Dobrodošli, ovo možemo da preskočimo i karta pićemo to. Evo i ovdje, karta pića, mi smo već Coca-Cola. Miki inače ne pije alkohol, tvrdi da je sportista, MMA i te džiu-džice. Ajde da vidimo ovako. Brate, mili, pitanje je da li bi se on ovde snašao. Ovaj ti je planinski beli kravlji sir, 280 dinara. Ja bih probao đubek. Može i to. Sad tebi, šta po tvom ukusu, šta ti najviše voliš? Masno ili ima puno mesa? To imamo i to. Opa, masno, pravi gurman. Ovo ti je pirot. Isti je ko ja. Grill, Ja sam za to. to si za to. To si za to. Mikica. Mi njima kažemo daj nam svega poluđeno. Ne bi mogli da se najedemo. Nema već samo da testiramo, da probamo. Ne bi mogli da se najedemo. Jela, jelovnik, imamo punjeni pileći file koji je 1150 po kilogramu, 400 grama. Ne, 400 grama ti je porcija i 1150 dinara ona košta. A 0, da, 400, dobro. Ajoj, ja lepo kažem, Miki se ne bi snašao u ovome. U ovom jelovniku. Marinirani. Iskreno da vam budem... Aha, marinari. Jao, Miki. Ja sam kod bake, to se sećam, prošle godine u kafana, nego kako veš ono... Babaroga. A, Babaroga, to je u Beogradu. Babaroga Steakhouse. Da, idemo dalje. Mislim, ima u Beogradu, da li ima još negde, nemam pojma. Ova tri su, vidiš da je glavno sve. Da, to moramo... Ovo su kolači Kolač imamo. i obrok salata. Ove dve strane su nas najviše zanimaju. Tako je. Gdje ste jela po poručbini i domaći pirotski roštilj. Čega ćemo uzeti? Ja ću uzeti ovaj biftek. Opa, biftek. Ni manje ni više. Dobro. A vidi ovo, biftek u džubek sosu. Najbitnije je da stavite like na ovaj video i da pomognemo Mihajlu. Koliko imaš subscribera? Trenutno imam, da vas ne lažem, 134.000. Da vas ne lažem, 134.000. On ima dosta pratilaca i pre svega što su ga dosta ti youtuberi reklamirali. Do kraja godine mislim da bi bilo fair jer neću
neću da silim, ali kažem vam, Ja mislim da ga je čak i Goldenito i pronašao, ispravite me ako grešim. čisto u znak podrške, ja to kažem obavezno, ali opet Da pomerimo malo. slušam. kraja teleća džigerica, Dobro. mici, đube kovča pljeskavica. Može, to je drugo, može. Kovča pljeskavica imate i sa tartufima, tartufi su ovdje naši Opa, tartufi. ispod sača, repovi, ribi, butljica i juneća rebra. Imamo sa kostiju. U što konobar priča, juneća rebra. Pravi piroćanac. On hoće ovaj marinirani ili ćeš ovaj đubek? Marinirani. Ma opet je rekao marinani. Viki je bratira. Ne volim džigericu. Hoćeš da uzmem džigericu ili ne? Džigericu ako ti budeš teo. Ja nisam Džigericu ako ti budeš teo. Pljeskavicu, ono što sam na drugu. To je ovaj sada isto. Miki de god da ide da ruča, on poručuje pljeskavicu. Znači, on pljeskavicu obožava. On kad je išao sa onom Dinom na ručak, onom Dinom Terzin, isto je rekao da mu je omiljena klopa pljeskavice. Paprika suha. Brate mili, kad je ovaj nabrao ovu klopu, sine, ja sam ogladneo je. Pa, imamo pljeskavicu, sarma u vinovom listu, šta je rekao? još nešto. Kiselo ceđeno moje kože. Može. Kiselo ceđeno mleko. Može, ali da nije prepuno. Ili kako? Šta kažem? Pa uzme se ko ono, znaš. Kiseli kupus ili šop. I onda pojedeš koliko hoćeš. Da ne bude previše. Joj, Miki je legenda. Ha, trudim se. Leba ja ne jedem, jedino za njih, ne znam. Bećara, zastavimo malo. Može malo bećarac. Može večeras. Može. Ovo i bećarac, Piće. Koktel, da. A što baš koktel? Ti nema onako malo još meko, neš? Nije toliko slatko, razumeš? Kako bre nije toliko slatko bre ljudi moji kokte, sva ta gazirana te gluposti, to je slatko katastrofa. Baš je kokta slatko. Jaka. Da protera. Ne bije. A šta ga ova žena, njegova žena ga pitala, ti ne piješ rakiju. Kakav bi bio Miki kad bi se napio, Mleko sa paprikom, ako se ne varam. To je dobro, odlično. Kako nije? To mi jako da malo zarezi. Probaj slobodno. Ajde. Ovako. U tanjir mogu da stavim? Stavi. Da li može da stavi u tanjir? Čovječe. Pa šta ga pita? Meni. Hoću. Ajde. To meni malo veću kašiku. Pa normalno je, ti si veći, veću kašiku. Ali je, U samu i uz punjenu papriku. Miki je, Hoću viljušku. ma smakni prstom to bre, ajde bre, kakav viljuška bre. Pa nemam. Inače, kamerman koji snima je gospođa od Huge Stuffa. Ajde. Ajde još jednu rakicu, da se zagrejemo malo. Da smo malo pre bili kod Mihajla. Ugostio nas je savršeno kao pravi domaćin. Kupio je roštilja, kupio je svega, napravio salate i kupuse, paradajza i sve živo. Tako da Mihajlo svako... Znači, oni su išli da klopaju kod Mihajla Madića roštilj i salatu i sad su došli u restoran. Au. Ti si ispod domaćin da nema dalje. Tako je. Ja kažem Mihajlo, nemoj, kaže ne, kaže dolaziš mi prvi put u kuću, kaže ne te spoštujem. Tako je. A, Miki domaćin, vidiš ti to. Insistiramo. Može? Au, nemoj op, na zdravlje, ode Coca-Cola, Mikijeva. Treba, gledaj ovo. Prosula se u pikslu. Otišlo je u pepeljaru. Dobro. A, stvarno je lepo, znači, ljudi, stvarno je lepo. Da vidimo. Baš je dobro. Baš je dobro, nema šta. Mihajlo, hoćeš da prezentuješ hranu koja se trenutno nalazi ispred nas? Hoću. Kao što vidite, Hoću. kod našeg brata Nenada, tu je sarmica i punjene paprike, pavlaka sa... Stvarno domaćinski, nema šta ljudi, stvarno. Pogledajte vi ovo. A posebno ovaj hleb, pogledajte vi kako je ovo lepo. a tucanom alevom paprikom. I sirom. A ovdje je proso Miki, Coca-Colu. Kako je najbolji? Mislim ti si profesionalac. A, on je profesionalac za služenje. U našem društvu mi ćemo Prvo ćemo dami, nego šta. Uvijek se zna da mi uvijek imaju prednost. Tako je. A, bravo, Miki, gentleman, Miki. Hoćeš sama. Mihajlo, tebi ćemo 2 sarmice. Može. Daj samo tanjir.
Izvoli. Hvala. Ajde, Miki u sarmicu. Ja ću sad ljudi malo da isečemo ako nije problem. Seci. Ja ću da isečem papriku ako nije problem. Ako je problem, ješću je celo. Da ne bude nekih posle. Dobro da se setio da skloni ovaj hleb, ne bi se video tanjir. Ne treba. Sarmice su fantastične. Fantazije, samo uzet ćeš još malo ovog kiselog mlijeka. Tako, daj mu malo i to. Sa strane. Sa strane najbolje. Pa on ne jede hleb, šta? A jest, eno mu ga hleb. Aha. Izvolite. Hvala, izvolite. Nemojte jesti. Nisi čuo za to? Ne. Nisi. Ja sam čuo, meni su to 100 puta govorili, ja kao mali sam bio. Doduše nikad nisam bio mali. Onda kad dođe kod nekoga u goste, kaže... To je ono što se kaže piroćanski. Izvolite sesti, a nemojte jesti. Piroćanski, je. O, pirotske paprike, a? U Beogradu po prvi put, zamislim. I kako ti se... Oduševio sam se. I onda sam probao drugi put sa tobom. Da, I sad, svaki put kad dođem u Pirot, ima to da klopi. to je naša tradicija, nema šta. Tradicija. I mogu reći da Pirot ima brutalnu hranu. I ono što je jako bitno za ljude koji dolaze kao turisti, male cene. Kao da sam došao u Bosnu. Jesi bio nekad u Bosni? Nisam. Hoćeš da ideš? Hoću. Mislim, želim. Vodit ćete, brate. Prvom prilikom. Opa. Vodim te kod Nedimina, probaš burek. Može. Opa! Da sam taj klip ono što ste prvi put kad ste se upoznali. Ništa. Da si hteo bolje, ne bi uradio. Ovo je najbolje što sam mogao. Najbolje što si mogao. Šta stavljaš u pljeskavicu priloga? To se da ti kažem. Pavlaka urnebes, kupus, krastavac, kečip i menez. I ljuto. Šta je ljuto? Pa ono, ljuto, ljutenica. A, ljuto, ljutenice. I ljutu papriku, ubre, Miki baš voli ljuto, nema šta. Neka. Ja, neka. Ajde, ti uzmi raseci, a ja ću da uzmem drugu polovinu. Pa šta bre, ovo drugu polovinu ni da natakneš na zub, brate, mili. Vidi. Ovo je za tebe, ovo je za mene. Može, ja ću manji deo. Ovo, to? Može. Prebaci mi. Čekaj. Evo, može. Malo uzmi pa raščivijaj da vidimo šta ima unutra, kako je meso. O, jeste, stvarno je dobro, nema šta. Kvaliteta. Dobro kvaliteta, a? Boga mi meni od ovog pavlaka, a? Baš je lepo. Hoćeš ti? Može. Preko, a? Pa da zamutiš malo. A, Baš pavlak iz ovo. ali je dobro, a? Sreće pa nismo gladni. Bomba, a? Miki se najeo, a? Ja i ti ako nastavimo se družimo, ti ćeš u razredu se ugojiš opasno. Pa dobro, ja volim da jedem, to je najbitnije u Miki ima da nabije stotku, a? To ćemo još da vidimo. Pa kako bre, kaki bre, Miki trenira MMA bre, kako crno bre. Više voliš da jedeš. Picu. Picu. Sa čim? Kapričao sam. Pošteno. Da. Zamisli da te odvedemo u Italiju da jedemo picu italijansku. Pa, što da ne? A more ispred nas. A more ispred nas. Gospodi šetaju u bikinijima. Italija je drugo, to je dobra država. Mislim, za tako nešto, za takve potrebe, da. Aha, jeli. Au, brate, vidi. Kako? Masaža? Si bio nekad na masaži? Nisam. Da te odvede na tajlandsku masažu. Au. Masiraju. 4 ruke. Pa, dobro. I onda se skinu. Pa, dobro. Namirisane su. Svetlo u sobu, sveće. Skinu se gole. Na leđa. Ja ne te masiraju. Masi pokriju ti peškiri i stave tu oko prepona. Genitalija. Pa prvo tu oko ruku, pa grudi, pa glavu, pa onda dođe tu do prepona, pa noge, pa se okreneš na stomak, pa ti ne masiraju leđa. To je dobro. Mas copala uzmu ovako, pa svaki prstić. Pa, odlično. Ja Au. to. To ćemo da se dogovorimo, nije problem. Neću ga poplošiti. Ako se ne bude usro živ. Ne. Se plašiš da te žena nekad dodiruje? Ne, što? Pa što? Ne, što? Imam problem. Pa, to svi prolaze. Ba, to je samo prvi put. A dobro, ali Jao. sa onda Kad sve ide. probiješ, onda ide. Tako je. Kad probiješ led. To je A, rekao. A, ipak se njemu sviđaju punjene paprike više. Tebi tu žiljak.
jače da Otvori mi protrljaš. samo, pošto imam upalo. Mislim da ti je... Ima upalu mišića od MMA. Ne možeš da otvoriš kesice Ma zbog mogu, upale. nego upalo me. Samo malo jače, znaš gde ti je? Ovde. Ne, kontra. Vidi ga. Vjerojatno kako si spavao, pa ti se zalepilo. Miki, vratina, brate, bili. Još jače. Još. To. Jaj, gle, sad ga brišu mu usta, brate, mili, ovdje. Nema baš tu, ali Okej. ne sekiraj se. Samo reci direktor, treba neka Miki ima tremu definitivno. Ne, odlično. Aha. O, sad će neko da se nagradi. Rebra. Rebra. Ovo ti je biftek, običan. I ovo je I ovdje imaš ovčija pljeskavica sa džubekom i Znači, sa ovo je tartufima. biftek, ovčja pljeskavica i krilca. Ne krilca, Krilca! Krilca! Ja, brate, vili. u 17. 18. i 19. veku. Ni kraljevi ovako nisu živjeli. Verujem. Promena, sve ima. Promena, nego šta? Treba da budemo privilegovani. Oni su jeli mnogo zdravije nego mi danas. Oni nisu jeli ovoliko začinjenu hranu. Oni nisu jeli meso koje se meša sa bog zna čime. Tako da oni su jeli mnogo, nisu jeli ni ovoliko masno. Znači oni su jeli mnogo zdravije nego mi. I đubik s sirom. Eto. Mada da se ne bavimo sad mnogo istorijom, kraće su živjeli jer su i boleštine bile prejake tada. Hej, imaš suvu kožu? Rešenje je tu uz CeraVe hidratantnu kremu za veću hidrataciju i Ovo smo ovo je ceđeno mleko. Ponovo smo naručili seđenje još jedan. Opet ceđeno mleko, a? Pa ajde ovo, na primjer. Od pljeskavice. Od pljeskavice. Ma pljeskavica, vato, oj bre, kaki. A pljeskavica stvarno izgleda brutalno. Pogledajte vi ovo sad ovim tartufima. Uzmi za sebe isto. Vidi kako se rasteže. Kako se razvlači, oho. Dobre šefe, bravo. Dobro, šefe. Ja ću sada sečem. Seci, brate moj. Opa. Vidimo kako je ovo je lepinje, ali tako? Miki, bratino, cepaj. Sa testom ili bez? Bomba. Bomba, a? Bomba, nego šta? Nema manu, ovo ne može da ima manu uopšte. Kaka mana, ja kad čujem tartufi, vidi. Mene zanima više meso, Dobro. koje je ovčije. Isto kao. Oba, probamo i da prikažemo ovako. Ohohoho. Daj meni usta. Boga mi pljeskavica. Bomba. Ma bomba bre, pa kako je lepo stvarno. Pravi vrhunac. Vrhunac. Pokazali smo pravi vrhunac. Miki, Tartufi i ova tucana paprika od gore onako bam. Miki razbija. Rukama, može li rukama ili da se seče lepinja? Može kako hoćeš. Može, Mihajlo. Brate, mili, on mora da ga pita da li sme da seče lepinju. Lepo servirali na Ili da grize. Jedi bre, zemljače, kako ti je slađe bre, jel tako? I da vidimo kakve je to osjećaj. Kakav je to osjećaj, ukus? Vrate, vili. masna, onako lepa. Ja ćeš malo ljuto. Voliš ljuto. Ovaj je pravi gurman, ovaj ključ stav. Ovo stvarno vidiš ti kad on voli ljuto, sve to. Nisi preterao ovo. Gledao sam dosta njegovih videa, ali nijedan nisam nešto sad odgledao do kraja, jer ogladnim u pola videa i onda mora da trčim da jedem. Kažem ti, nisi preterao sa paprikom, malo je ljutaška. a? Ljuto su. Ima on čovjek iskustva, da. Na skali od 1 do 10, koliko si se najeo? 9,5. 9,5. Ima i rebra i biftek. Dobro, preterao sam. 7,5. 7 Čekaj bre, 9,5, a nije probao biftek i ovo. šestici. Ćeš ti sad u kupusa? Može, ali pola seče, molim te. Ajde ti. Ohohoho. Hoćeš, ne moraš ti sad seći i pojesti. Pa naravno, pa pola od seci. Uzmi, jedi koliko možeš, brate mili, to je uvijek. Bilo i uvijek će biti. Iskreno, ovu pljeskavicu mogu jedem svaki dan. Ukus je izvrstan. Izvrstan. Odlično. Nije prekiseo. Što preći na biftek. Prekiseo ne valja, jel? Opa. Lele, biftek, brate mili. Koliki li je račun bio za sve ovo, mojko rođena? Za biftek stvarno treba čovjek da bude majstor. Šta god hoćeš. Ajde, Miki, da probaš živo meso. Marinirani biftek. Mekan kao
Marinani biftek. Ja ću da isečem. Brate, kakvo meso, čoveč. Malo samo očisti taj biber da ti ne bi pokvario ukus. Da, to ću... To ti je, Miki, skoro kao da jedeš meso. Tako. Ne volim ja toliko biber. On je teo da jede jadan sa sve biberom. Skroz drugačiji dojam. Ali baš me zanima šta misliš o mesu. Da. Nije žilavo, to mi se sviđa. Nije žilavo. 8,5. 8,5. Dobro je. 8,5, dobro je. Bomba. Majstore, ne sekiraj se ništa. Ako si već dao 8,5, molim te šta bi ti još falilo do 10? Ne, fali ništa, nego da ne bi preterivao u ocenjivanju hrane, da ne misli 10 od 10, 10 od 10, 10 od 10. Pa dobro, da, Ali meni uvek se može sviđa. bolje. Uvek može bolje. Uvek može bolje, Vidim ali... bi možda jedino ovdje malo da stave zejtin. Zejtin. A zejtin, zejtin da stave na biftek. Da se topi ustima. Možda, ne znam. Zanimljivo. Možda, ne znam. Pazi na biftek da staviš zejtin. Da dobiješ mek. Topi ustima. A topi se, da. Pa biftek se inače topi u ustima. Marinadi koji je bio, mislim da ga ona i probila. Da bude tako mekano meso. Pa upravo tako. Obično, kad je suv biftek, treba puno ga žvaćeš, zapada ti za zube. Da. A ovo je sušta suprotnost. I to se topi, brate. Topi se. Tako je. Topi se. Vidim, došli smo da prezentujemo. Aha. Da moraš uvek da... Daš neki utisak. Tako je. Daš neki utisak. Šargarepu, koliko ja vidim. Imamo. Imamo i šargarepu. Malo ovo, ajmo ovo to. A mora onda mu sipa, pazi, ej. Okej. Opa! Evo ti ta. Jao, palo je sve sa kosti. Koliko se lepo istopilo. A, rebarce, da. Raspadaju se. Mesce. Jer ovo sve što sam ti dao je bila kost. Dobro, ne moram. Ne, pa sve što je tvoje moram ti dati, pa ne možeš. mogu sve Pa da- nema veze, Mihajlo, samo jedi. Jo, Miki se prejeo, sunce ti polje. Vidite mu facu, ej. Miki se prejeo. Ja ovo prvo stani. Probaj. A ovaj možda jede do sutra. Šalim se, naravno. Nešto jeste. Da ne bude da ismevam nešto čoveka. On je stvarno pravi gurman. Ja mislim da ovaj da sanja hranu. Vidi se po njemu. Da. Samo mnogo se ugojio. Jako su lepa rebra. Ali posle Da, dobro. Nek je živ i zdrav. rebra stavljamo lagano na posebno. Ma i jedan i drugi. Ja stavljam prvo mesto ovo, ovču pljeskavicu. Oči pljeskavice. Naravno, Miki i pljeskavica na prvom mjestu. Ovo i ovo treće. Sadmice mi nekako topi se. A reci mi, je li tvoja mama zna da sprema sadnice? Zna. A paprike? I iz paprike. Ajde, rekao je žena sa juga, ne zna da pravi paprike i sarvice. Sadnice? Sadnice. Jel dodaš uvijek tako neke kiselog mleka pa pavlak? Nisam imao priliku. Pa nisam imao priliku. A sad ima priliku. Brate, mili bre, kupiš Pljeskavicu smo izuli, tako da mi je sve jasno. kupiš kiselo mleko i jedeš, mislim, nisam imao priliku, kao da je to sad nešto, mislim, mora da odeš u restoran da bi jeo sa Pavlakom, šta? Iskreno. Pomfrit je dobar, Pomfrit je dobar, da. procenili su ga. Nema šta, hrana stvarno razvaljuje, stvarno grmi, brate, svaka čast. Ja sam možda malo pretjerao. Ti ga, boga mi, uvek preteraš. Zašto? To što sam častio kući. Zašto? Pa sad ima i to. Ti si bio pametan, pa on nije jeo. Kaže, uzmi Nenade, uzmi žena njegova. Aha, Te uživajte, a ja kažem, nećeš A to nisam za vas restoran. terao da preterujete. nisam vas terao da preterujete. Tata je terao, da. Ti je porodica. Zoran Madić, inače. Ali će ovo će moći sve ovo da pojedem. Ne moraš. Da se ne... Pa ne, moraš, brate mili, nemoj da jedeš na silu. Stomak. Pa to. Imam ljudi upalu, tako da... Jebi ga. Ja. Želeo bi tebe da čujem celokupno tvoje mišljenje o restoranu ili ćeš da sačekamo račun? Pa ja bih odmah da krenem. Ajde. Ja ovako. Ajde. Ova kafana ima lep presved. Ova kafana Sviđa mi se kako ima se lep radi. ambijent. Jeste, nema šta. Izrada Kačkavalja na Staroj planini 1935. godine. Znači, to je Opa, naša srpska. naša srpska. Pirot je također poznat po pirotskom Kačkavalju i peglanoj kobasici. To sam pričao
A trljana salata, da li ima i to? pogled na klip, da vidite o čemu se zapravo. Dobro, oni su poznati po tim peglanim kobajama. Nekako ovdje se osjećam kako u svojoj kući. Eto, Inače, ti delovi dole. Reci mi, To je jako lepo, ja sam to probao, znači, bomba nema nikakve peglana kobaja je stvarno top, grmi. da je nešto nekvalitetno, jer kad se čuje reč kafana, mora da je kvalitetno i to se opravdava. Zavisi usluga konobara, fantastična, ljubazni, nasmejani, to se ceni uvek. Ljubazni na sve. Koja god je situacija i sve to, svaka čast. Treba da kažeš profi konobari, znači nema tu... Da ne dobijem copyright, jebi. to neka. Jebi ga. Miki, ne pcuj. Polako se rastajemo. Polako se rastaje. Polako se rastajemo. Desert, hoćeš nešto? Hoćeš ti? Posle svega ovoga desert. A šta ima desert? A nešto malo. Ja ne jedem slatko. Neću ni ja, ne mogu. Onda neću ni ja, neću ti. Ajde, pitat ćemo ga šta ima. Ako ti se nešto svidi, Ali da je malo da mogu a pojeti. jevi ga, ako pojedeš malo, šta ima veze? Pa brate mili, uzmi pa pojedi koliko možeš. Vidjet ćemo. Orasnice, Brate mili, posle svega ovoga još je slatko, joj. Pa to što, kako se zove, Ja bi plivao ispod stola kad bi ovo pojeo, bre. i doniram kad mogu. Pa, u humanitarne svrhe pomogu. Svaka čast za Mikija, evo, kaže da Da, kako se pomaže ljudima. da uspeju da se probiju, podržim maksimalno novčano koliko mogu, da ispadnem fenom, održavam prijateljstvo. Ne samo zbog para, razumeš, pare prođu i odu, to sve stoji. Nego ja volim, nekako volim da pomogne, jer pare ne možemo odneti na onesme, to je tako. Pare ostaju A, jeste, u ovom gradu ili bilo gdje si. u ovom gradu. Jesi, boga mi. Ja si Miki, lepo si rekao. Ti svestan kakve umotvorine izbacuješ kroz tvoje usta. Ja sam gledao da... Umotvorine. Snimali 4-5 puta. Ove će biti još bolje emisija od prošle. Nadamo se. Nadamo se. I da ne bude bolja, meni je draža. Zato što te drugi put vidim u životu. Što sam ti upoznao. Mnogo ljudi Mihajla koriste zbog pregleda. To je nešto što se, na primjer, meni ne sviđa. Znači, ne kažem da ga huge staff koristi za te stvari. Ne kažem da je on to uradio, ali mnogo ljudi ga koristi za preglede. Znači, Goldenito i Simi, baka prase, bar tako tvrdi, da su ga totalno iskoristili. Što je meni i logično bilo, naročito kad su mu poklanjali onaj auto koji će da rikne, iako nema dozvolu mu poklanjaš auto, niko u porodici mu nema dozvolu, ti mu poklanjaš auto. Znači, mnogo ljudi ga koristi koristi ga za preglede i za povećanje svog kanala. A ne znam, šta je ovo, šta će slatko nešto? Ko imate u ponudi najpreporučenije što? Najpreporučenije. Maća baklava, Domaća baklava, pasnice, orasnice, palačinka. A ovo neki pravi piroćanac. Neću uzeti, to je sigurno, ali gospodin i gospođa možda uzmu nešto. Ja ne smijem slatko, neki režim, znaš. I brate mili, on je napakovao sve ovo u stomak i ima režim. Kakva je gramaža? Kako vaša počinke procena? kutna. Dobro to da, okej. Tiramisu je u čaši. Dobro. Pa kao ovako. A šta je to tiramisu? Ne znaš šta je tiramisu? Tamo i sa kafu. Da se pripremamo za Italiju. Može tiramisu za gospodina. Ajde. Može. Koliko mogu poješ, ajde. Eto, upravo tako, koliko možeš pojedi, brate mili. I ratnu kartice. Koliko hiljada lajkova da bude? Ljudi, bit ću skroman. 3 Ajde. lajkova. Ljudi, neću biti skroman, 15.000 lajkova. A vidi, A ja ću biti skroman, neka ovaj ima 30 lajkova. Ova moja reakcija. Maksimum broj lajkova u pesmu u pravu si 39. ako bude 15.000 lajkova, Jao, znam tu pesmu, jao. da probaš motorne sanke, jer na skije nemoj da... Povredit ću nogu. Povredit ću nogu. Toliko, brate, onda na vodu kad ideš... Slično. Slično, tako. Jao, pa on ne zna ni kakve su motorne sanke za sneg, brate rođeni. Drago mi je da imaš takvu ženu. I meni drago, verujem. Da, kome je drago što ima ženu. Potrudit ćemo se da i tebi nađemo jednu. Ako Bog da. Ako Bog da. Imamo, ja ne žurim nigde. Di ćeš da žuriš? To 21 godina. Ma naravno, bre, ti si se tek rascvetao. Lepšina godinama da uživa. Uživaj. Tako je. Vijaj samo sojke. Biće njemu. Vijaj sojke. Nemoj vraćati, kad uzmeš ne moraš da vraćaš.
Jaj, on hoće da obriše ruke i da vrati ovamo, jaj. Pa to. Da, toliko je pod upalom od treninga da ne može da otvori maramice ove. Već ovako kući kad dođemo upršću ruke, nemoj da brineš. Opraći ruke kad dođe kući. Pa idi u WC pa operi ruke, vrate, vidi. Dečak si sjaj. Šta mu fali? Pa ne fali mu ništa, to jeste dobro. Ovo se i ne vidi novčanik pun kartica, brate, vidi. Vidio, svuda se sija. Ne, nigde keša, samo kartice. Lajkujte obavezno ovaj klip, kao što je rekao Nenad, 15.000 lajkova, ja sam insistirao 3, ali neka bude 15. Gdje na silovanje idete? Koponik. Koponik, pa da. Gdje god bude Nenad odlučio, moj kolega, tu ćemo ići. Znači, kako Nenad kaže, tamo idemo. Hvala tebi. Evo ga. Da krenemo. Ajde vidimo samo još koliki je račun bio. Ti vidim baš najbolje. Pa nije puno, bre, 11.600 i nešto. Nije ovo puno. Nije ovo puno. Da ne pogrešim stvarno. Biftek 2.460. Vidim onako 400, tako. Da, biftek je najskuplji, da. 650. Sarmico vino vlic 690. Ovčija pljeska, đure tat, ćevapi. Miki dobro se snalazi sa računima, nema šta. Znači, kad pogledamo ovo i nije bilo skupo. Znači, 11 i nešto, a imali su dosta hrane, bre, nije ovo malo. 1560. Ipak biftek je skup. U suštini ovo Juneća ova rebra, vidim, i ono. kilogram, To me malo. Ovo je skupo. su ti konačne cene, tako da čitaš ovu desnu stranu. Da, cena je 8200, sve cene. Evo i tartuf, pljeskavica, verovatno zbog tartufa. Jo, 11.670. Jo. Uplaćena gotovina, tako da. Tačno 100 evra. Jo, kad je video račun. Okruglo. 100 evrića, eto. Ovo možemo da sklonimo. Evo ga, tiramisu za Mikija. Lagano. Pomozimo sa tim viljuškama. Hoću, naravno. Može ovako. Može. Ovako. Izvolite gospodine tiramisu. Tiramisu šta? O, stvarno izgleda dobro. To mi nešto znam ja. To je poznato. To sam ja slično kod bake. Ovo je bomba. Bomba. Pogodili smo. Bravo. Pogodili smo. O, pogodili smo, brate, Vili. Šta je bilo? Palačinke, Hoću, naravno. i on izabra tiramisu i kao pogodili smo. Ja mislim da je to to. Što se tiče ovog video snimka, I ja mislim da je to to. puno što ste gledali ovu, sada kažeš, Evo, i ja ću da odjavim video. Znači, zanimljivo je bilo, nema šta, Miki je stvarno bratina, Huge Stuff je stvarno super lik. Po meni ispao je jako dobar video. Klopa je fenomenalna, eto, pohvalio bih i ovaj restoran. Ljudi, bacite like i sub, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!